manifestaciju. Pomogli ovu predivnu manifestaciju, da okupimo ovu predivnu dečicu i da se družimo zajedno s njima, pevamo, radujemo se, glumimo. Da. Želeo bih samo da pomenem ovog puta još i ostale učesnike, a to su i dečiji hor Dar, i predškolska ustanova Leptirić iz Lajkovca, i osnovna škola Branko Radičević iz Popovca, odeljenje u Stubici, i osnovnu školu Vuk Karadžić iz Potočca, i osnovnu školu Branko Krsmanović iz Donje Mutnice, i osnovnu školu Radoje Domanović, i osnovnu školu Đura Jakšić, i osnovnu školu Stevan Jakovljević, i osnovnu školu takođe Đura Jakšić. Idemo, veliki aplauz za sve učesnike. Još jedan, molim vas, pomozite da trema prođe i da se lepo zabavljamo ovde. Nemojte da se plašite sad ovih strašnih veštica koje dolaze ovde. A ja molim veštice da nas ne začaraju u žabe, jer ovde vas ne podržavamo sa dovoljno aplauza. Zatim tu imamo i razne Jelene, Mede, Klovnove, Cvetiće, Petre, Panove, Kraljeve, Kraljiće, strašne gusare. A imamo tu i momke Šumanije, jel tako? Onda imamo razne ovde, Spidermani, Batmani, pa i Leptirići, Zvončice, jel tako? I sjajne Cvetiće, pa čestitamo zaista novim predivnim. Moje princeze, drage, dobar dan. A naš divni kor je već spreman. Imamo li tremu možda? Ne čujemo. Ne, nema treme. Pa kakav je to kor bez treme? Jedan aplauz za ovaj kor bez treme, molim vas. Evo, svakog trenutka čekamo da ovaj naš defile se završi, da krenemo sa ovim divnim programom. Uz pomoć naših drugara iz turističke organizacije opštine Paraćin, to su ovi drugari u plavim majicama koji tu stoje i svesrdno nam pomažu u čitavoj ovoj priči. Sad mi je velika čast da najavim ovaj dečiji hor koji se zove, zapamtite, Dar, inače koji su pobednici državnog prvenstva za decu uzrasta do 10. godine. Izvolite. Pitam, jeste dugo putovali iz Lajkovca? Da? A jeste tamo u Lajkovcu još uvijek ukrštaju oni vozovi ili nema vozova? Ili ima vozova u Lajkovcu? Ili samo pruga?
Dobro, hvala na ovim iscrpnim odgovorima. Jel možemo još jedan aplauz za ove predivne kostime? Jel možemo da vidimo lepo, da pokažemo naše divne kostime? Izvolite, uživajte! A sada, Žabci i cvetići, u kojoj učestvuju učenici 1. i 2. razreda osnovne škole Branko Radičević iz Popovca, izdvojeno odeljenje u Stubici, i izvešće nam dramsku tačku na stihove Jovana Jovanovića Zmaja. Žabac čita novine. Ajmo, aplauz jedan za njih! Sedi žaba sam na listu oklan, u žarkoga sunca štitom Ivona, dođi, djeca nas čekaju, dođi ovo. To vam slika kaže, a ne možda na, šta joj oči tra. Znate već o čemu, sligu vode, hoće li. Pa
Boga mi žabe, pročitaše ove novine, ajde brzo, još jedan jači, veći, gromoglasni aplauz za naše drugare iz osnovne škole Branko Radičević iz Stubice, za njihovu predivnu tačku. A sada moramo da najavimo, i ovde su stavili grupu koju čine klinci iz osnovne škole Vuk Karadžić iz Popovca pod nazivom Maske, i oni svojim išaranim licima pokazuju da je život prepun raznih maski, a neke jesu prave, a neke oni su svoje oslikali. Pa ajde da ih pozdravimo aplauzom jednim velikim. Pa ovdje ima fantastični. Dobra, vi ste, ko ste vi? Kako je to maska? Gusar. Gusar? Ja znam ko ste vi, jel tako? Vi ste Gusareva princeza, jeli? Leptir. Leptir? Ja se stvarno izvinjavam, gospođice Leptir. Ajmo još jedan aplauz i da vidimo ovu predivnu tačku o maskama. Bravo! To se zove energija na sceni i da nas mlade podsjete na Vajtu, jel? I na pesmu Ono divno život je Maskembal, jel da? A sada grupa
pod nazivom Pčelice, koja je došla iz Lešja, inače osnovna škola Branko Krsmanović iz Donje Mutnice, i ovu grupu čine učenici 2., 3. i 4. razreda i predivni su, a boga mi vidim da će ovde biti i žive muzike sa harmonike. A da, ajmo jedan aplauz za ove lepotane ovde naše. E pa, izvolite. Bravo i zaslužujete zaista veliki aplauz. Molim vas još jedan aplauz za drugare iz Lešja i za divnog majstora na Dalapama. Čestitam. Predivno i nemojte da vas obeshrabri ova sitna kišica. I samo da vam najavim jedno iznenađenje koje smo vam pripremili ovde. A to je posle ovog programa jedna predivna predstava za decu, pozorišna predstava koja se zove Škola za klovnove naših drugara, pozorište balkanske trupe ARA. A sada imam tu predivnu čast da najavim 10 ljutih gusara. Jeste, ali oni su samo ljuti na prvi pogled, inače su jako jedna vesela, miroljubiva ekipa, izvolite ekipu, i oni su došli iz osnovne škole Radoje Domanović iz Paraćina. Kažite vi, da li je bilo naporno putovati čak iz Paraćina do Paraćina? Ne. Ne, nije, bravo, idemo jedan aplauz za njih.
10 ljutih gusara, spasavaj se ko može. Došlo u moj krevet, jedan haos kreveta, ostalo ih 9. 9 ljutih gusara, još ne znaju ko sam, jednog sam spavao, ostalo ih 8. 8 ljutih gusara, ja ih oštro gledam, jedan pao u nesvijest, ostalo ih 7. 7 ljutih gusara se popelo na brejst, jedan pao na glavu, ostalo ih 6. U svakom pogledu, ja ih se ne bojim, ja dišem duboko i gusare brojim. Loše im se piše, pokazuje stanje, mene je sve više, a njih je sve manje. Krenulo u svet, jedan se izgubio, ostalo ih 5. 5 ljutih gusara, lete kolektiri, jedan pao u bunar, ostala su 4. 4 ljuta gusara, bej su njima brid, jedan puko od muke, ostala su 3. 3 ljuta gusara, protiv njih ja, jednoga sam tresnuo, ostala su 2. U svakom pogledu, ja ih se ne bojim, ja dišem duboko i gusare brojim. Loše se piše, pokazuje stanje, mene je sve više, a njih je još manje. Ljuta gusara, a pogled im ledan, jedan se okliznuo, još ostao jedan. Jedan ljuti gusar postao je... Da mi tako nešto postoji, mora da postoji, da mu se ne stiže voza i brodova, nemojte daleko, daleko, ispod meseca i za kiša.
pozivamo one male, pozivamo stare, a pozivamo i mlade u cirkus Varjete, jer tamo ćete za male pare da vidite strašne ale, krokodile i razne druge šale. O narode moj, dođite u cirkus Varjete, hajde. Za one veće, a i one manje, svi u koronu na radovanje. Pozivamo mame i cenjene tate i sve mališane odmah da skrate. Pozivamo na bake i deke i sve mališane. Ulaz je džabe. Džabe, molim vas, ne slušajte gospodin Savka, on samo prlja, nešto tamo će sebi u bradu. Molim vas, ko dođe u cirkuse Varjete, dobit će od mene lično sladoled. Ne, dobit će od mene čokoladu. Čokoladu? A gdje ti nosenja, hajde pokaži. Eto ovako, ako ko zalaže, Rod ne laže. Evo ovo čokolada? Jeste čokolada. Evo, izvolite čokoladu. Što? Slušaj, ja sam prvi ovdje došao u ovaj grad. Slušaj, dok sam rekao, će mi biti od puta, hoću da si ostavio. Ako te budem čovjekno do toga nosu, a ti da nemaš tu mladu, ja bih pomislio da si bivši. A ti vidiš na javu? Sram te! Ajde, ti to još jednom, ako smeš, majčnicu. Izvinjava se, a? Znači nisam ja. Više ličiš na muća. Ja muća. Eto, brzo da otvorite ovako oči, idem dobro da izvesim. Pa mi... Sad ću da te zdrovi smješim izvesim, stani! A ja ću tebe da izbubete mi se vete! Pa ti ćeš u mene ovdje pred djecom da budiš. Jer šta ćeš da vidiš svoga Boga? Aha! E pa sad, ne ovo ne sebe! Ne, nije meni ništa. Kad dobro raspoloženje i jedan klobin je sasvim dobro. Nemoj zbog mene dobro. Ja taj klobin sam ja. E pa ja sam boljetan. E pa dragi moj, ja imam sertifikat. Sertifikat za najbolje klobine na cijelom svijetu. Marno, odakle da vidim što piše. A ti čitaj umeš da čitaš. Ja, drago moja, ja ti da kažem da ja ne umem da čitam, vjerujem. Znaš li ti da sam ja u jedan razred išao 5 godina, aha. A pa to znači da ti bio petičar. Ne, nego ja da sam bio Vukovac i Denijev. Pa dobro, Vukovac, ti ne šta piše?
Aj, šta piše? Ne da vidim. Ovdje piše. Certifikat. Šta me sram? Pa nije da stvarno nekad piše. Certifikat. A ne neko piše certifikat koji se izdaje. Zašto ste pasivu? Jeste da se i sertifikujete, i sertifikati za najbolji sertifikat koji je završio kurs sa najboljim uspehom i više ne piše ništa. A da, lepo je to, dobro je. Ali to nije ništa, jer ja imam doktorsku diplomu. Koja jasno dokazuje da sam ja kvalifikovani klon. Izvodite ovo. E pa više nemaš diplomu ni disertaciju, doktore! Šta? Ma koja si moju diplomu proštrljivče? Ma gde si sad? Gde? To je za ovo kolomna satira neka iskužuje u leđu. Aha, jedan za... Jedan! Sram će bilo! Muti kašov! Muti voda! Šta će mi tako ti? Predstava mi se ne možemo kao ljudi. Ja imam jedan predstav. Da mi lepo odkažem predstav. Brojte djeco! Pa zato to vam to bude. Pa šta ćemo sad? Potrošila sam sve na ove glupave igrice. Pa čekaj, nemojte tukljeć, pazi. Ako ja imam para, imam ideja. Aha, okret. I zato je u to. I zato je, evo, kada sam im dao klognomsku bolnicu, ja, pa sam se voli, neka ostali se deča ne manji, kore, Dobro, sad, ja vidim ove krajbenike discipline, ne bi javao boks, notku i ove gluposti, ne vidim poslivanje, nego pazi, idemo lepo u crtanju, u pevanju, u igranju i ako treba i u snađu. Dobro! Ja što treba, Vino, pela, dva, ajde preko da se predstavimo jedan drugom, ili važi. Dozvoli, ja sam doktor Bernardić, inženjerista i klober, a vi ste? Švajket stakim. Izvini, molim se. Džak-haki. A kako to džak, znaš, ono mi to spremeš, moja? Dobro,
što ćemo da počnemo da skrtanje. Evo baš je tu. Ne zna on da sam ja pobedio na takmičenju pevača u Tuli Babinci. Da. A u Trbušnici sam zauzeo odlično 9. mesto u sali. Šta ne verujete? Muzika! Ana ne vas piša. Ide malo unav. Život je čudan, veće od čuda, kao na sceni mala drama, puna kraljeva i polskih luda, nekom je svetlo, nekom tama. Ajde, Dina. Život je igra, koja traje za nekom, sunce za nekom lej. Od nekom uzima, a nekom daje, nekom je otrov, nekom med. Između hoću, između neću, ti uvek uzmi radost i sreću. Jer u životnoj perspektivi život je pesma, život je pesma, život je pesma koja se živi. Uplašio se istorijom. Možda to zna da sam ja najbolji muzikant. Da. Tu pesmu volim, da. Pokaže. Tu je cirkus kružna tela, radost je nama životni moto. Osmeh nam sija i telo tela, dolazi cirkus i sjajni toto. Mesto briga, mesto suda, daj nam više aplauza. Mesto tuge, mesto greha, daj nam bolje i osmeha. Mesto briga, mesto suda, daj nam više aplauza. Mesto tuge, mesto greha, daj nam bolje i osmeha. Putuje cirkus i zabavljači, požurite na slatki loto, nek vam osmeh osunče naći. Dolazi cirkus i slavni toto. Ja, Karo, ti si sviđa. Ja, to je. Umesto suza. Sram te bilo i ovdje narušavaš ugled moje gluposti. Evo ovaj klavovski ugled, sad ću dobro da te bijem do baš. Šta je bilo? Šta? Pa šta je? Nemi, ona to voli da se igra cica mace. Ako se s totom igra cica mace, može da ostane bez pacike. Jao, kako ću se da ga praplaći, to mi se sviđa. Jao, kako će se to do kraja. Pogledaj ga! Verovatno je na ovoj drugoj strani. Jao, preblatit ću ga skroz. Jao, ja se stvarno izgubeo. Pa meni samo nikad ranije nije desilo, Sramka bilo, jer se to on služio trikovima, jel da? Uradio ono sa papirom, jel da? E pa dobro, i Toto za njega trikove ima. Sad će on da vidi svoga Boga. Ajde zajedno da ga zovemo. Neću, nije neću kako neću. Ne neću nego i pati.
Stari, a dosta znači na tata, i pa tako dobro da ti kavam. Nema tata, baš je bilo smiješno. Ma nemoj, bilo smiješno, što se deo tamo na polovi stvarama, ja bih... Ma bilo je smiješno i duhovito i neće bilo tako. Ma nemoj, pa sad da im bude duhovito, tako da bude da je to tvoje uvo. Da mi se vređamo, a? I dok radecamo, kako te mislimo? Pa ne, da ti se mene uplaši ovde. Ma nemoj, evo te, igrao se. A da si ti vidio koga da je kupko? Pa šta te radi kad te deca voli? Tebe voli. Ja te ne volim! Dobar posao ne bi vreme ništa, ako se stane sad ovdje, neću tamo križamo padalo čisto. Slušaj to. Slušam. Dobro. A klovu mora da bude duhovit. Duhovit. Ma što je? Zabavan. Ja sam najzabavniji klov na celom. Jesi. Ne. Jao, kakvi fantastični! Jao, moji bikreci! Jao, moja slezina, moja rebra! Zašto mi nudiš tako što sam ti htio pomoći? Ma nemoj! Pa meni pomoć da bi tebe pobedio uopšte nije potrebna! Ma znaš, tako je! Lijepo da vidimo! Kako ćemo doživjeti kako dobit ćemo koje bi vodu? Eto ni to ne! Vrlo jednostavno! Evo publika će da bude žiri, jel važi? Tako je! I podelit ćemo publiku, tako da ovaj deo će navijati za jedno korna, a ovaj za drugo. Izvoli biraj. Biraj. Levu stranu. Da, zato što su oni lepši, pametniji i mnogo bolje apeliraju, jel tako? Ajmo jedan aplauz za Tatija! Vlato, kakav aplauščić je to tebi živići. Ne govorim jedan zvonok da se aplauz za to je! Nije loše, nego, koji disciplini si takvi da započeti? Za početak da gledate, ja predlažem crpanje. Tako, i kada donesem sve što treba. Ja obožavam crtanje, mene u crtanju niko nije rame, crtam tako i ja crtam, jao! Evo, izvolite jedan papir za tebe, jedan papir za mene, jesmo li spremni? Jesmo, idemo. 7, 2, 3, stop! Ajde, gotovo! Ja sam brkove. Gotovo! A sada da čujemo stručni žiri. Molim vas pokažite vaše ocjene. Molim vas, budite spremni, nemoj samo neko da mi je pao u nesmet od lepote sad. Hvala, krava! Ti si noć Deda Božu nazvala kravom! Kakav red, pa to su brkovi! Može ti odmah da si povukao brkovi, da si povukao reći, jer si se izvinao mom Deda Božu, izvini se. Dakle, ja ti moj Deda Božu. Ajmo brzo jedan veliki aplauz za mom Deda Božu. Tako je! Tako je! Junaka sa Kajmakčalana! Junak sa Kajmaka! Ajde vidimo vas, gospodine i gospodine. Da li ste spremni? Ja jesmo. Aha, da. Tadam! Ljudi mogu samo da kažem wow! Kakav divan tepih!
Tepica, to nije tepica. Pa lep tepica. Vidiš malo bolje pogledaj. Jao, izvinjavam se, nije tepica. Jao, kako divne gaće. Ma gdje vidiš, znači šta lupaš, što to? Pa vidim baš lepe, fine ove i dole zimiste gaće. Nazvao si moje leptire gaćama. Ja se izvinjeno, idite molio, to su leptiri u gaćama. Idemo prvo pravu za leptire gaćame. A? Tako da, čuli ste i sami da je moj aplauz bio daleko burni, tako da mi vodimo sa 1:0, je li tako? E pa neće moći ove noći. Kako ne? Neće tamo neka krava da pobedi moje leptire. Jako da se pobede tvoje gaće. Gaće. Nego za to. Molim. A šta ti misliš da bude nerešeno? Čekaj, je li to ono kad je 1:1, jel? A? Jel da bude 1:1? Molim vas, neka bude kao 1:1, a posle ću da ga rasturim u drugim disciplinama, a? Dogovoreno, 1:1. Prelazimo na sledeću tačku. Fiziko. Od mojih krikova otpadaju uši. Muzika! Molim jedan džinovski aplauz za Tatjana! Šta kažeš? Nije loše, ali Boga mi to je malo što neko bilo fino, kao da neko trese pasulj, znaš. Ne, izvini, molite, kao da neko razvlači priču. E pa preko ove uvrede ja neću da pređem. Sad ćeš ti da vidiš kako se pesi. Pesi kako? Pusti me! Pusti ti prvo mene! Pusti me, da bi ti mene pustio!
četiri sad, a? Kućiga, kućiga, jebe, a ovdje će mi probrati srat. Jao, ja ne može malo pauze, samo molim. Jao, ja sam. Čekaj malo da se osježimo. Jao, majko, vode! Vode! Evo vode! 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 Hoćete i vi vode? Hoćete i vi vode? Dobro! Žombiranje može! Super! Ja baš ti hvala! Šta radiš to? Šta je za žombiranje? Pa ja sam mislio da si mi dala da mi potrastiš malo. Vidi pali pola i tako. Ajde, molim te, daj mi da pojedem ti drugu polovinu, mi ću sve u redu. A da pojedeš ti malo moji cime. Pa ne znam, čini mi se da bi bila malo žila, da? Čuti, evo. Aha, druga jabuka! Ma termiku jedan, taj si ti pleskao, pa sam ti lepo rekao da su ovo jabuke za žongliranje, a ti ne mali luda prašna. Pa dobro, ljudi se ovo kako je jedan i jedan šta. Dobro me ljudite. Dobro, ne ljuti se, molim te čuti. Evo čuti, evo, evo. Ljuti bravo. Ljuti bravo. Kako tebi ove jabuke? Tri, četiri, počne.